Dobroveče. Kakve će biti posledice na terenu propasti današnjih pregovora u Briselu? Jedno je od pitanja za mog gosta Milivoja Mihajlovića, novinara, dugogodišnjeg dopisnika BBC-a sa Kosova i direktora Prištinskog medija centra, bivšeg direktora Prištinskog medija centra. Dobroveče i hvala što ste ovde. Dobroveče, hvala vam. Evo danas, posle 8 i nešto sati pregovora, ti pregovori su i prema rečima Borela i prema rečima Vučića i prema rečima Kurtija, dakle makar se u tome slažu, propali, oni su ostali bez dogovora o tablicama. Prema onome što smo čuli večeras od Vučića pre nekoliko minuta praktično, situacija je ozbiljna, on kaže obavešteni podaci govore da je na ivici eskalacije. Borel je također govorio o eskalaciji i prebacio odgovornost zapravo na dvojicu lidera. Ali hajde da krenemo od ovoga. Da li je ovaj neuspeh pregovora faza pred tu eskalaciju sukoba ili faza pred nekakav mogući dogovor? Pa dogovor je uvek moguće postići ukoliko postoji dobra volja jedne druge i u ovom slučaju i treće strane, evropske strane. Mislim da je današnji dan pokazao da je briselski sporazum mrtav, da više ne funkcioniše i da je danas bukvalno u Briselu stavljena tačka na taj sporazum. Situacija se vratila, da tako kažem, ako to možda se upotrebi, na 2013. godinu. Srbi su van institucija, 3.500 Srba je napustilo sve kosovske institucije. Nemamo više nekakvu institucionalnu povezanost vlade u Prištini sa Severnim Kosovom. Postoji visoka napetost, etnička napetost na samom severu. Imamo 600 policajaca koji su napustili posao. Sada o tom nekom redu i miru simbolično brine 50 albanskih policajaca uz pomoć isto toliko ljudi iz policajaca iz Euleksa i to je to simbolično patroliranje. I važnije od svih izjava u Briselu ili bilo gde, u ovom trenutku je kakvo je stanje na samom severu. Imamo situaciju da već nekoliko dana građani sami brinu o nekakvom redu i miru. Nema kriminala, bar ne da se čuje. Koliko znam, vlasnici lokala, kafića, kafana i ne znam čega na čitavom severu su dobili uputstvo da oni brinu o bezbednosti. Dakle, ljudi su dostigli jedan viši nivo, da tako kažem, samoorganizovanosti u atmosferi ravnoteže straha. Imamo s jedne strane to, imamo s druge strane jedan sistematski, da tako kažem, pritisak kosovske policije na Srbe na severu Kosova i u enklavama koji se dešavao posljednjih nekoliko meseci. Sada imamo stanje da imate policijske ekipe, te granične ili kako oni kažu pogranične policije na prelazima i da imate ministra kosovske policije koji obilazi jedan i drugi prelaz, ali ne prolazi glavnim putem, već ide okolnim putem kroz albanska sela i to samo po sebi govori o jednoj potpuno nezdravoj atmosferi i čini mi se nezdravoj politici Prištine. Da se vratimo sad na današnji dan. Jose Borel nije krio razočaranje danas ovim što se dogodilo. Rekao je da je Beograd bio konstruktivniji. Za nekonstruktivnost je faktički optužio Aljbina Kurtija i čini mi se da ovo prvi put da je jedan zapadni političar otvoreno rekao da u Priština nije bila konstruktivna, brine zbog eventualne eskalacije i takođe kaže da se tako dalje ne može nastaviti, da se ide iz krize u krizu i da ta dijalog zapravo služi kao nekakav krizni menadžment. Šta posle ovoga? Šta sad očekujemo posle ovoga? Ja mislim da očekujemo nekakvu intervenciju malo većih igrača, pre svega Sjedinjenih Američkih Država. Jer da se ne lažemo, pred svaki dijalog u Briselu su jedna i druga strana odlazile kod Amerikanaca. Nekada je to bio Riker. Ja mislim da je doskora to bio Riker. I Amerikanci su na neki način kontrolisali taj briselski... Ali danas ne? Pa pitanje je da li ne. Mi nemamo tu informaciju. Očigledno je da je Kurti danas demonstrirao u Briselu da mu je važniji rejting nego stabilnost.
on verovatno razmišlja o budućim izborima, po reakcijama na društvenim mrežama njemu je danas skočio rejting i to je to kad god imate nekakvu krizu u rejtingu, a on je imao krizu kada su bili lokalni izbori, nije ih dobio, on je pokušao da to podigne. To je ozbiljno igranje vatrom, to je igranje na ivici žileta. On ima prilično ozbiljnu opoziciju na Kosovu u demokratskom partiju. Koja mu zamera zato što kvari odnose sa zapadnim partnerima. Ona mu zamera pre svega zbog toga što njemu rejting raste, njima pada rejting. Alibi za to je ne znam kako. Kurti je danas našao alibi zbog čega neće da prihvati nekakav sporazum o tablicama. To je to. Ja hoću da se do 23. ne znam... Dobro, a da li to znači da je Vučić bio u time što je prihvatio sugestiju Borela da Srbija ne izdaje dalje tablice u nekakvoj, kako da kažem, nižerazrednoj poziciji u odnosu na Kurtija? Ne, ja mislim da je to samo potez koji je možda Vučić danas bolje odigrao od Kurtija. Vidjet ćemo kako to... A šta je bolje ako je ovom raste rejtinga? Šta je Vučić odigrao? Ne, nema Vučić nikakve, ja mislim, ne bi trebalo da ima nekakve veze sa Kurtijevim rejtingom ili sa bilo čime tamo. Nema mnogo razlike u odnosu na Srbiju i na politiku prema Srbiji, bilo ko da vlada u Prištini. Nema, možda imate samo neko ko sa malo više takta ili razuma nešto radi u odnosu na kosovske Srbe. Dakle, nisam siguran da je danas Kurti povukao dobar potez za sebe. On će... U kom smislu? Pa u smislu zato što rekao sam već da je njemu danas bio mnogo važniji rejting nego stabilnost. Ta stabilnost možda se naruši za 5 minuta. Ako sutra krene da naplaćuje kazne, možda dođe do nekog malog incidenta, a kosovska pravila su takva da mali incidenti uvek vode u neke veće incidente. On misli da to može da rešava sa tom specijalnom policijom. Ja recimo mislim da ne može da rešava sa tom specijalnom policijom i da to može da dovede do ozbiljne krize. Imate ozbiljne analitičare, čak i političare kosovske, koji važe za dosta dobre poznavaoce prilika, koji kažu da ukoliko krene sa naplatom tih kazni, da će goreti prelazi, da će goreti policijske stanice i to može da izazove neko sasvim treći. Ne mora to Srbi sa Kosova. A ko može da izazove? Pa bilo ko. Sećate se kad je izgoreo prelaz Jarinje? Sećam se, ali kad kažete bilo ko, ko je bilo ko? Pa bilo ko, bilo ko. Neka zainteresovana strana, neka zapadna, neka istočna, neka ko zna ko, ko već tu može. Kosovo je zanimljiv deo u Evropi na kojem može svaki ludak da napravi krizu, jednom bombom krizu od 15 godina. Dakle, u trenutku kada se u Ukrajini vodi rat, kada se igraju velike sile u Ukrajini, zašto se ne bi taj front proširio? Možda nekome to odgovara. Da li je ovo danas bio na neki način očigledna nastava kako izgleda poraz Evropske unije? Da, Evropska unija je poražena onog momenta kada su vlasti u Prištini rekli mi nećemo zajednicu srpskih opština da formiramo i to je kraj. I to je govorio i Hašim Tači, to je nastavio da govori i Albin Kurti. Pozivajući se i šetajući taj problem kroz, da tako kažem, lavirinte tih kosovskih propisa, pa je onda bilo, ako nije, da li je u skladu sa Ustavnim sudom, kao da Beograd nema Ustavni sud, kao da mi nemamo Ustav. Pa ne, ali Ustavni sud njihov nije zabranio formiranje opštine. Nisu formirane. I danas kada je Borelj rekao i kritikovao kosovsku stranu, to je kritika koja je došla zakasnilo, posle 9 godina. Više odraz nemoći nego odraz... A da li ta njegova kritika Kurtija može da ima neke posledice po Kurtija? Ja mislim da u ovom trenutku ne može. Važnije... Jednom je imala. Jednom je imala, ali tada su bile drugačije okolnosti. Tada je bio Trump na vlasti, Grenell je bio zadužen za ovo područje i on nije mogao da gleda Kurtija. Ako se dobro sećam, nije imao toliko poslanika. I tada je bio Tači na slobodi. Dakle, svi Kurtijevi neprijatelji su mogli tada da rade protiv njega. Sada je to malo sužen prostor, ali vidjet ćemo. Da. E sad, šta je sad, kako da kažem, a šta sad, posle svega ovoga? Vi kažete, Briselski sporazum je umro, više toga nema. Dobro, ali šta sad? Ako nema Briselskog sporazuma, ima nekog novog sporazuma. Šta ima? Ako nema Briselskog sporazuma, imamo dva puta. Jedan put su incidenti koji mogu da dovedu do neke nove realnosti. Koje nove realnosti? Pa nova realnost je da Priština nema nikakvu kontrolu na severu i da se na kraju podignu barikade koje mogu da niknu za 10 minuta. Imamo i to iskustvo. Dakle, da je Kurti izgubio sever. Čak je pokidao i one tanke niti koje su vezivale centralnu vlast u Prištini sa severom Kosova. A da li izlazak iz institucija
je potvrda toga ili nije? Izlazak iz institucije je samo overa tog faktičkog stanja. On se trudio da promeni stanje na terenu tako što je uveo represiju policije, zaustavljanje, prekopavanje puteva i ne znam šta. Sada je dobio neku drugu realnost o kojoj će morati da brine. Na neki način je upropastio 9 godina pregovaranja. I ono sve što je dobijeno u tim pregovorima. A u kojoj meri se naša strana, da kažem srpska strana, bunila zbog tog upropašćavanja? Ozbiljno bunila zbog tog upropašćavanja 9 godina pregovaranja? Da li je odgovaralo... Odgovaralo i jednoj i drugoj strani da to bude tako. Jer su lideri odlazili u Brisel da bi sačuvali svoju vlast, a ne da bi došli do dogovora. I uspevali su u tome. Da Tačin je otišao u Hag, on bi verovatno vladao sada posle Kurtija. Ali govorimo o jednoj novoj realnosti, jednom pokušaju Kurtija da jednom tihom represijom, ne samo na severu Kosova, nego i u enklavom, u centralnom Kosovu, postiću vas samo da je pre godinu dana uhapšeno 10 ljudi iz rukovodstva opštine Štrpce, do sada nisu saslušani. To Srbi vide kao represiju. Imate osuđivanje ljudi na 48 sati zatvora zbog toga što imaju 2 Coca-Cola u magazinu koje nisu na popisu. To niko ne radi na svetu. Pogotovo ne. I to se vidi kao etnički, sistematski pritisak na srpsku zajednicu. A on zapravo kaže zaokružujem državnost. Ne, on ima izgovore za sve. Zaokružujem državnost. On je dobio izbore na platformi Borit ću se protiv kriminala, a njegovo... Oštrica njegove policijske akcije je protiv srpske zajednice na Kosovu. I to nije zdravo, to je bolesna politika. Ako Kurti krene sa time da je njegovo političko klatno se kreće samo između 2 tačke, jedna tačka je Srbi su počinili genocid, a druga ujedinjenje sa Albanijom, a obe su besmislene u ovom trenutku kada treba spajati nešto. Ako on neće... Ali postavlja se pitanje i šta mi hoćemo. Koja je naša ideja? Mi kažemo nećemo, on kaže to te 2 tačke, a mi kažemo mi nećemo nikad priznati Kosovo i nemamo dalje ideje. Ako mene pitate koja je naša ideja, je Ustav Srbije. Onaj ko vlada u Beogradu mora poštovati Ustav Srbije. On se zakleo na tom Ustavu. Ali to je pozicija kao što ima Kurti Ustav Kosova, ja neću za SO. Pa nije ista pozicija. Srbija je član Ujedinjenih nacija, Kosovo nije član Ujedinjenih nacija. Kosovo je na neki način samoproglašena nezavisnost. Imamo tu mnogo spornih tačaka oko toga da li smo jednaki u pristupu. To što smo pristali da razgovaramo, to možda znači samo da smo jednaki u tretmanu, ali u pristupu... Ali se sad postavlja pitanje, mada je Borelj rekao da je naravno problem, ceo problem da je u suštini svojoj nisu tablice, jel? Ali se postavlja da je on mnogo dublji i tako dalje. Ali se postavlja pitanje zašto je puklo na tablicama. Pa zato što je to je kap koja je prevršila, koja je prelila čašu. Pazite, nisu policajci prevršili, znači integrisanje policije, integrisanje pravosuđa, nego tablice. Neiskrena je politika Prištine. Kada su Srbi uključivani u politički sistem Kosova, kada su prvi put glasili, 2013. godine, oni su to uradili pod navodnicima uz pomoć žandarmerije iz Srbije koja je u civilu bila u Kosovskoj Mitrovici, lupali su one biračke kutije, na neki način su na silu naterali ljude da glasaju. Priština je ćutala, nije to smetalo. Kurti sada kaže, ok, briselski sporazum, ja to nisam potpisao, ja to neću da prihvatim, ali hoću sve da se završi. Ja se samo bojim da ovakva situacija može da nekakvom serijom incidenata dovede do podele Kosova. Jer faktičko stanje je sada da Priština nema kontrolu nad severom. I do sada je ta kontrola bila... To je već bila ideja koja je propala. Pa to je loša ideja. Problem je u tome samo što je to loša ideja. I najgore ako se do nje dođe incidentom i ako dobije nekakvu međunarodnu podršku. Ne znamo mi šta velike sile planiraju za ovo područje ovde. I glupo bi bilo da se neko preigra. Moj kolega Nedžmedin Spahive pre neki dan dao izjavu koja je mene začudila. On je rekao... A šta god da se dogovore Vučić i Kurti u Briselu, može doći do eskalacije sukoba, a onda bi Srbija ušla, onda bi KFOR, policijski vojno, ne znam kako je već to formulisao, onda bi KFOR krenuo i onda bi KFOR osvojio Srbiju i oteo iz ruku Rusije. To je ta mantra koja se na Kosovu stalno ponavlja. Srbija, mala Rusija, kupuju rakete da gađaju Albanci. To je muzika koju Zapad hoće da čuje u ovom trenutku. I oni to ponavljaju do besvesti. Zapad? A što bi Zapad? Zapad hoće da čuje muziku. Kao da Zapad ne zna. Da nađe način da pritisne Srbiju, da Srbija, recimo, uvede sankcije Rusiji. Dakle, to su te igre koje Kurti pokušava da igra, ali mislim da
se ovoga puta malo preigrao, da nije to, nije pametno odigrao. Čini mi se. Da, ali sad pitanje šta recimo građani i građanke Severa Kosova, šta imaju kao, kako da kažem, na meniju? Šta mogu da rade? Povučeni su iz institucija, poslanici su povučeni pa deo njih je vraćen. Dakle, da oni deluju kao nekakve šahovske figure koje Beograd pomera. Pa ne, oni su uvek bili šahovske figure sa kojima Beograd igra svoju igru. Uvek. I oni će uvek biti okrenuti licem prema Beogradu. Dobro, ali šta su im opcije? Ne znam šta su im opcije. Sede zatvoreni u kućama. Opcije su im da se samo organizuju ukoliko ova kriza potraje. Samo to. I da se oslone na Srbiju, jer od Srbije dobijaju i finansijsku i političku i bilo kakvu pomoć. Oni primaju plate od većina njih od Republike Srbije, iz budžeta Srbije. To su im opcije. Nemaju oni drugu mogućnost da se organizuju, da uzimaju oružje u ruke, to ne dolazi u obzir. Da li mislite, nezgodno je anticipirati sad stvari, jer sve će da se dešava u narednih nekoliko sati i znaćemo, ali da li mislite da će sutra krenuti to kažnjavanje? Ne znam. Ne znam. Ako krene, bit će problema. Ako ne krene, bit će mira. Mislim da će biti mnogo problema, jer ima Srba koji ne mogu više ovo da trpe na Kosovu. Ta stalna priča neprijatelji. Danas imate ministarku koja kaže mi se borimo protiv kriminala. Ali na drugoj strani Srbi na severu slušaju takođe da oni koji se ne slažu sa Srpskom listom nisu, kako da kažem, dobrodošli. Nisu pravi Srbi, da kažem. To je alibi za ulaz. I to smo gledali. To je alibi za taj manevar u Skupštini. Jer znate, Kurti je verovatno imao nameru, o tome govori i prištinski, albanski analitičari, imao je nameru da popunom tih praznih mesta posle izlaska Srpske liste ekspresno izmeni ustav i smanji kompetencije Srpske zajednice u odlučivanju. Ali mi ne znamo da li je to hteo. Ne, ne, govorimo o tome... To su spekulacije iz Beograda. Ne, to su spekulacije i iz Prištine. Govorimo o tome da govore i prištinski analitičari o tome. Ako je ovo manevar bio da se to izbjegne, uspeo je manevar. Vidjet ćemo da li je uspeo na kraju. Na kraju krajeva, mi faktičko stanje imamo da sever više nije pod kontrolom kosovskih vlasti. A šta je sa ovim izborima koji su kao raspisani? Izbori su raspisani za 18. decembar. Oni su produžili rok za prijavljenje, pošto ima koliko znam, samo dve liste. Do 25. Da, dve liste su se prijavile. Očigledno je da u ovim uslovima Srbi će bojkotovati te izbore. I oni više nemaju legitimitet. Ne postoji. Niko ko će reći to su legitimni izbori. Bez obzira da li se prijavi 10 ljudi, da li neko glasa ovako ili onako. Dakle, ponovo smo se vratili na 2013. Dobro. I sad, ako smo u 2013. iz koje smo izašli potpisivanjem Briselskog sporazuma, šta sada imamo na stolu da izađemo iz nove 2013. godine? Učešće srpske strane na Briselskom dogovoru je bilo, Srbije stavila nekoliko važnih karata na sto pregovarački. To je učešće Srba na izborima, participiranje u pravosuđu, učešće, kako se to kaže, prelazak policije u kosovski policijski sistem i dobili su samo zajednicu srpskih opština. Sve su ovo Srbi ispunili, zajednica nije formirana. I mislim da je 9 godina čak i previše za srpsku zajednicu da živi od obećanja. Dobro, sad znamo da postoji, to su makar priznali, taj, kako kaže Borel, evropski plan, zapravo francusko-nemački plan koji nismo videli neki detalji. Koji ne znam ko je video, ima navodno dve faze, tako ga tumači. Pa je onda ovde Ivica Dačić rekao kako smo mi to odbili, onda je Vučić rekao da je napisao odgovor, nije rekao ni da je prihvatio ni da je odbio i tako dalje i tako dalje. Dakle, ako smo iz 2013. izašli s Briselskim sporazumom, sa čim, gde sada idemo? Prošli put kada je bila kriza na Kosovu, imali smo u medijima nekoliko non-paper, je li tako, slovenački iz Albanije. Sad imamo taj francusko-nemački sporazum o kome govore svi koji ga nisu videli. Samo oni koji ga nisu videli. Dakle, teško je o tome pričati ako u javnosti ili u tim uskim krugovima, čak političkim, ako ljudi to nisu videli. Dakle, ja pravo da vam kažem, mislim da je to lakmus papir, da se ispita raspoloženje, odnosno da se vidi kakva je otpornost jednog ili drugog lidera, ali i da se malo testira javnost da li bi prihvatili to i to. Vidite kako se vešto puštaju ti detalji navodni iz toga, pa Albanija... Pa to zapravo liči na onaj sporazum dve Nemačke, tih devet tačaka. Na to podsjeća ono što smo čitali u javnosti. To ne može da liči na sporazum dve Nemačke. Ali je
to ono što smo videli, jel? Pa da, ali ta analogija... Mislim, ne znamo da li je tačno. Ta analogija je besmislena. Kako da liči? Dve Nemačke su se spojile. Šta mi sad treba da usvojimo taj sporazum da bi se nekad ponovo spojili? To je besmisleno. Mi imamo čitav zapad koji je u briselski dijalog ušao sa namerom da Srbiju omekša, da Srbija prihvati nezavisno Kosovo. Niko u Beogradu to... nikome to nije... A da li imate utisak da je zapad odustao od toga? Recimo, kancelar Scholz, kad je dolazio u posetu, on je govorio o međusobnom priznanju i nije tako samo tu, znači više put. Da sad nekako i kroz te non-papere koje čitamo, koji se objavljuju u javnosti, i kroz izjave se više govori o prihvatanju realnosti, o tom pravno obavezujućem sporazumu, o prihvatanju nezavisnosti, a ne priznanju nezavisnosti, i sad razne su formulacije. Ja bih više volio da je Beograd odustao od toga nego da je Zapad. Ali mislim da je, od čega da je Beograd odustao? Od nezavisnosti Kosova, od toga. Da Beograd, jednostavno kažem, imamo ustav i mi to nećemo nikada priznati. Pa zato Beograd ne kaže? Mora jasnije da kaže. A šta jasnije? Šta treba jasnije da čuje? Pa jednostavno ne želimo da u tome učestvujemo. Pa čekajte, Vučić je rekao ni posredno, ni neposredno neću priznati Kosovo. Tako je rekao. U Skupštini, jel? I sada imamo šta? Sever ne postoji. Kada je kosovski. Imali smo 9 godina sever uključen u kosovski sistem, sada nemamo. Zapad je shvatio da podela Kosova i nezavisno Kosovo mogu da budu po domino efektu povod za nekakav novi sukob na Balkanu. Jer... Pa, ali kako da rešimo problem? Postoji jednostavan način da se problem reši. Kako sad rešimo? I to su mnogi ljudi na zapadu, čak i ljudi koji se ozbiljno bave tim geopolitičkim i geostrateškim pitanjima. Oni su rekli morate izbeći granice, približite dva naroda, uspostavite ekonomske i druge veze. I to bi imalo mnogo više efekata nego praviti novu granicu sa ozbiljnom dozom. Ali zar ta granica već nije napravljena? Nije. Zar činjenica da milioni, koliko 800.000 Albanaca ne želi s nama da živi? Pitanje je koliko ima koga. Dobro, ali nije poruka već dovoljna. Pa koliko Španaca ne želi da živi u Španiji? Pa niko neće da izaziva nove sukobe zbog toga. Mislim, moramo da shvatimo da je to samo proglašenje nezavisnosti Kosova dovelo do ozbiljnog buđenja tih separatističkih pokreta, ne samo u Evropi, nego i u svetu. Sada kad imamo ukrajinski rat, mislim da bi bilo kakav potez takve prirode bio vrlo riskantan da se i Balkan zapali. Da, vi ste i rekli pre izvesnog vremena da ne verujete u novu konferenciju. Evo, danas je 27 godina od potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, a mi danas pričamo o, da kažem, sličnim temama, jel? Posle 27 godina. Ali, neću da se vraćam na Dejton, ali ste vi rekli u intervju u Fonetu pre izvesnog vremena kako ne verujete u, naročito ne ove 2022. godine, u neku mirovnu konferenciju o Kosovu. Pa ne, ja ne verujem da će je biti u narednih 5 godina. Dobro. Ali mi sada imamo krizu, je li tako, koja može da eskalira, o tome ste već govorili. Iz te krize kako ćemo izaći ako nema sporazuma, ako nema dogovora, ako nema... Kako se izlazi sad iz ove krize? Pametni razgovor... Odnosno, u šta se ulazi, a kako se izađe iz ovoga? Pametni razgovaraju pre sukoba, oni drugi posle sukoba. Mislim da treba da se pojave ozbiljni posrednici od evropskih koji nemaju ni štap, ni šargarepa. Sve evropske šargarepe su upućene ka Ukrajini. Mislim da ne postoji čak ni neka velika zainteresovanost za ovaj region. Jednostavno, nema sukoba, nikoga to ne zanima. Ovde treba neko ozbiljnije da pristupi ovim problemima, da jednima i drugima kaže ovo možete, ovo ne možete. Najmanje se sme dozvoliti da dođe do nekakve eskalacije sukoba. E onda bi velike sile to iskoristile, naravno. Moramo, nažalost, da završimo. Hvala što ste bili gost emisije Iza vesti televizije N1. Bio ovo Milivoje Mihajlović, novinar. I na samom kraju emisije imam obavezu da pročitam demanti na tvrdnju mog gosta od četvrtka 17. novembra u ovoj emisiji, Bojana Kostreša, novoizabranog predsednika Lige socijaldemokrata Vojvodine. On je ustvrdio da je Radivoje Jovović, predsednik odbora stranke Zajedno,
zajedno u Novom Sadu bio član Lige socijaldemokrata Vojvodine. Jović u obraćanju N1 tvrdi da je reč o potpunoj laži i klasičnom pokušaju političkog spina. Prema njegovim rečima nikada nije bio član Lige, nije popunio pristupnicu, već su njegove aktivnosti bile savjetničke, intelektualno-predavačke i da je učestvovao u političkom savjetu Lige, na čije sastanke je prestao da dolazi, kada je postalo očigledno da nema ni najmanje mogućnosti da se sprovedu njegovi predlozi, a jedan od njih je bio da stranka mora održati slobodne i poštene unutarstranačke izbore sa ciljem smene kompromitovanog rukovodstva Nenada Čanka i Bojana Kostreša. Ovo kaže u obraćanju N1 Radivoje Jovović, predsjednik odbora za Novi Sad, stranke Zajedno. Gledali ste emisiju Iza vesti, ostanite dalje uz N1. Prijatno.